I pozdrav sam i dobrodošli na novi video na mom kanalu, moj ime je Nikola, kao što vidite. Dakle, danas ćemo da vidimo Call of Duty, tako da nadam se da ćemo biti da vidimo, tako da za obavezno lupite like i šarite ovo naravno sa vašim prijateljima i subscribe-ujte se ako ste novi na kanalu, tako da vreme da odigramo jednu partiju da ih malo razdelimo. Idemo! Tako da, evo nas, sad ne znam kada je ovo počelo da se igra, ali naravno i iskreno mene zanima. Najbitnije da smo, ovo je naravno jedin server koji se igra naravno u Call of Duty-u. Znam u svim mapama što sam, čekaj, nije, bila je jedna, konačno u Černobilu, jedan grad, koliko se sjećam. Ko zna kad sam snimio ovo. Ali naravno, dobro se pokida igric, naravno dobro kidam igru, ali bez obzira igrica je stara. Naravno nemam drugi Call of Duty koji bi vam naravno snimio da volio bi zaista još neki druge, možda dvojka ili trojka, ili možda Black Ops, kecevi, dvojka isti mi kurac. Nisam ga vidio da mi je došao iz leđa. Brate, naravno sam malo M-ku da ću malo nažem da krenemo otpušati. Da ću ovaj kalaš pa da vidim šta će se desiti. Ali naravno, tako da vidim desno. Ali mislim da ću ovo nešto da vam snimim dok ne nađem. Ajde dok ne nađem drugi Call of Duty, tako da u prodavnici. Možda X-Warfare, možda bude Ghost, tako da je. Zavisi koji ću da naletim pa ću da ga kupim i snimit ću ga. Ali ja vam to ne garantujem, ali nadam se da ću ga naći pa ću ga snimiti to. Ili još bolje, ako ga nema onda ću da idem da ga naručim u nekoj prodavnici. Kako bi... kada se popnem ovdje, tamo gore i da se jebala. Evo, uspio sam. Wow! Kako, brate, nije mi jasno. Dobro, nema veze, ali... Tako da... Mora da me zajebavaš. Iznenađenje ti želim sad. Ja sam rekao nema da pucaš. Šta je ovo kao što je neprecizan jebote? Uau jebote kako su me dočekali. Koji će mi kurac ova puška? Nas da ti želim po razoru. Sad ne vidim gdje bi se mogli. Znam ovo je nice. Znam da si... Opa! Iznenadio sam te. Jason. Ne vjerujem da sam udao headshot. Ali nisam vidio. Jebote. Šta sam morao da ne headshot. Major. Šta sam tu dobio majku, nije mi jasno. Ako sam bez municije nije nikakva šteta. Za mene. Ujebote, dobro me dočekao. Sad ti nas savjet želim, Nikola. Pobedili smo. Tako da, dobro je bilo. Victory. Yeah, baby. Da vidimo što se ovdje desilo. Nisam je bio. Nadam se da ću ja isto dobro, ali naravno, to bi bilo. Ok ljudi, to bi bilo to naravno za ovaj klip. Ako vam se klip sviđao, obavezno bacite like i to sam rekao na kraju, tako da to bi bilo to naravno. Bilo je zanimljiv meč,
open till it shatters through the ocean. I wanna